I pozdrav ljudi, novi je dan, novo je sve. Evo. Sad ćemo otvarati special plus pack. Special pack, ne special plus pack. Samo special pack. Najgolan, vrati mi se, molim te. Ma tako je, dođi mi najgolanić. Dođi ti meni najgolanić, tako je, 87. Najgolan, vrati mi se, hvala Bogu. Ljudi, moram nešto reći. Čekajte. Ljudi, znate koliko sam ja ovdje snimim epizoda? I to mi se sve fucking izbrisalo. Sve mi se fucking izbrisalo. Imao sam oko 20 epizoda Fudravca ovoga. Tako da bit će puno manje. Nemamo ni coinsa, vidimo se kad skupim coinsa. Ljudi, pogledajte koliko je vrijeme prošlo. Ne znam koliko je prije bilo, ali sad je 3 i nešto. I nisam ništa skupio. Pogledajte. Evo vidite. Malo konjica sam dobio. I... Raspiti kveta. Ja govoru. Idem skupiti konjice. Imamo freaking 1 milion. Da. Matić. Do 25. Kad ćemo. To stop. Samo sam. Ja ono sranje. 89. 89. Ruin. Da. Neću nisi i Pepe. Ništa. Kaj? To nije ništa. Kaj? Dobro. I Nikoviš, i Filipe, Filipe, još samo par petića, ne toc, ne nije ni toc, što? O, dobro, nije dobro. Toc, ali loše, opet, što? 95 sad ću. Brz je lik, brz. Lost kapa iko. Ne, mi sam mesija da. Give me nice.
Otvorit ćemo dok nam ne podnese konjica. Like, toc, tu, ne gledam. Sad gledam. O, nizozemac, 93. Da, umer. Vorme, kako se već kaže, ali 93 može. Uzan pek. Dražić. I Sergio Roberto, i Peršić, i Begović. Lalana. Nadam se da vam se svidla ova epizoda, ako je ostavite like, share, subscribe. Vidimo se, oj baš, vidimo se sljedeći epizod. Pozdrav.